Ej, Slobodane, jesi li to ti? Zdravo, Mrđan. Šta radiš tu, pobogu čoveče? Ma pusti, razbežala se banda. Nigde nikom. Moram sve sam. Ne razumem, ko se razbežao? Svi. A brošura čeka. Kažu, neka plate. Briga njih za posao. Samo lova. Lova. Ko je tražio prekovremeno? Znaš da smo rešili? A ne traži niko. Ja sam htio. Jer uvek mora da se plaća. Baš si lud. Ko da nas radi džabe? A znam, brate. Ova knjiga je o nama. Treba ljudi da čitaju. Dosta te praktične žene i ostalo. Nek se jedan pozna ko smo mi, mislim, mi, grafičari. Pa i ovi mlađi. Umjesto da im kažemo kako je bilo, oni i dalje pilje u filmski svijet. Krv. Ma ništa. Malo me zakačilo. Šta čekaš? Odmah lekaru. Ti si posljednji idealista za koga ja znam. Jesu li te obavestili za proslavu? Jesu, utopčitelj. Dođi, da se vidimo sa starim društvom. Daj vam Vera Antiću. Složio pola rukopisa štampe u revoluciji. Bravo, boga mi. Znači radio prekovremeno, sam. Da izgleda, tako kaš. Jel će da mu plate? Ma ko ješte, on bi se preobesio nego da primi koju kintu. Pa da počnemo. Slažete li se sa dnevnim redom? Kao što reče šef, ima li ko šta da primeti? Imam ja. Na primer? Što se tiče stipendije za Bern, u redu. Ali bi mogao još o nekim stvarima da progovorimo. Daj, brate, da čujemo. Pa recimo, štampa u revoluciji. Dosta bre s tom knjigom, napravi od nje svetsko pitanje. Tiše, drugovi, ovo je važna stvar. Dok god mislite na lovu i na one vaše čatrlje u Mirjevu. Dokle će da popuje? Nema dosta. I mene vata nervoza. Hoćete stipendije za Švajcarsku? U redu. Jugopres uvozi i nove linotipe. Potrebni su nam i novi stručnjaci. Zato imamo i devize. Ali da neko uči strane jezike po trošku preduzeća, to nije u redu. Što je mnogo, mnogo je. Ja te, brate, ništa ne razumem. Objasni u čemu je stvar. Ne razumeš? Hoću da odbijemo stipendije za magnetofonski kurs, eto to hoću. Opa. A ako se nekome ide u inostranstvo, taj nek uči sam. Zašto mi to da mu plaćam? Ma šta lupaš? Ko ode tamo mora nešto i da lane. Od čega da plati magnetofon? Od 30.000 mesečno? Slušajte, Antiću, niste više u uniformi, shvatite to jedan put majkomu. Nije ovo rat. Ne, šefe, varate se. Biće rata dok god je takvi kao što ste vi. Šta to treba da znači? Pa da počnemo od ljudi. Šta radite sa njima? Kao prijatelj s tim, verujete im. A jutros? Šta jutros? Obradu ste pokazali lakat kad vas je zamolio da ga odvezete kući. A i on je čovek. Ta kola nisu kupljena za vas. Je li tako? Istine, vi ste ubedili upravni odbor da se kupi limuzina, a ne kombi za radnike. Vozikate se kako vam je volja. A oni i dalje žipče svaki dan po 2 sata u preduzeće i natrag na Karaburmu. Drugo, 3 puta smo tražili da se otpuste mastiljari. Zabi nam jedu lepo, a vi ništa. Šta je to bilo? Pusti, govori o stipendiju. Treće, pitanje raspodele stanova. Slavko čeka godinama. Nikako da dođe na red. Izvini što moram da te prekinem. Uskoro će noćna smena i moramo da požurimo. Ko je za stipendiju, neka digne ruku. A sad, pošto nemamo mnogo vremena, da vidimo ko ide. Predlaže Marka Dudaša. Ko je za Marka, neka digne ruku. U redu. A sad, još jednom. Mogli bismo Rašu? Slušajte, ljudi. Budimo objektivni.
Antić je kao čovjek istina malo uvrnut, ali je najbolji linotipist u našem preduzeću. Je li istina ili nije? Naravno da je tako. Nemamo boljeg od njega. Onda neka ide on, a ne ja. Slažem se, Rašo, ali on je protiv stipendije, je tako? Bunio se protiv plaćenog kursa, pa nek plaća, brate moje, sam kad tako hoće. Što me gledate? Ne mislite valjda da će to promeni, možda jednom kažem. Šta je? Hoćeš bolovanje ili nećeš? Ne znam samo šta ti sad smeta. 3 dana. Važi? Pa šta će? Koji će mi žao? Ajde, uzmi, ne budi smešan. Uzmi kad kažem. Umoran si. Izađi malo na vazduh. Hoćemo li doveče Nadu kod Šara? A? Biće cijelo društvo. Stavica, Pera, Baron, Đura. A? Šta je? Šta ćutiš? Ne sviđa ti se društvo, jeli? Ma ne znam. Prošli put ste se narokali kao svinje. Muka mi. U majku mu. I to ti smeta. Pa takav ti je život. Ko je na redu? Tako. Ajme. Diši. Tako. Možeš li čikati? Može. Može? Može. Da. Objasni mi zašto radiš preko vremena. Da reći. Bar ti imaš veliku platu. Moram. Treba mi lova.